Prema poslednjim informacijama, nestale dečake poslednji put video je njihov drugar koji je sa njima juče bio na obali Dunava, ali se vratio kući u oko 14 časova, kada se nestaloj deci gubi svaki trag. Na obali, blizu kajakaške kućice, pronađene su stvari koje pripadaju nestaloj deci, bicikli i obuća, što je potkrepilo sumnje da su deca upala u reku. Porodice su od sinoć na licu mesta, a ronioci srpske žandarmerije obavljaju pretragu. Sestra jednog od nestalih dečaka kaže da njen mlađi brat nije bio plivač. Dunav je u ovom delu veoma opasan, potragu otežava i visok vodostaj. Dunav je jako brzo ovde, pogotovo kad je ovako visok vodostaj. Svake godine neko izgubi život ovde. Znači, molim građane, roditelje da ne puštaju decu same ovde. Znači, ovo nije malo naivno. Deca, nebitno, građani ko upadne u Dunav, oni se pokušaju da se bore sa rekom, pokušaju se vraćati nazad, plivaju uzvodno, to je jako velika greška i naravno to bude tragičan ishod, treba se puste, inači da ih Dunav nosi, pa znači da pokušaju da isplive na obalu Dunava, a ne da se vraćaju nazad. Pored policije i ronioca, pretragu reke i okoline područja obavljaju sa čancima ribočuvari Vojvodine šuma, a u toku je analiza videonadzora koji bi trebao da pomogne u istrazi. Očajni roditelji i rođaci nadaju se da će dečaci biti pronađeni živi.